Sto u Srbiji. Tu su bendovi Crli Lirhip, Instant Karma i Pop Tones. Crli Lirhip je svirao juče, tako? Uzmi majk. Vi ste svirali juče i, moram kažem, ste pocepali salu Doma omladine u centru grada. Prvo pitanje je, vi ste nudili vaše materijale i svirke svuda u gradu, ali tako, pa su se odbijali. Kako to izgledalo? Pa, znaš kako, jesmo nudili, ali ne mislim da je to sad nešto naročito bitno. Naš ima 1000 bendova u Beogradu i oko Beograda, tako da i ljudima, ono, nije ih interesovao neka grupa iz Jagodine. Ali bili su ljudi ne... jako iznenađeni, moram priznam, molim? Svirkom iz Jagodine. Bili su jako iznenađeni ljudi. Pa, to je okej. Okay. Kako se svira u Jagodini? Molim? Kako se svira u Jagodini? Kako se svira u Jagodini? Pa u Jagodini se super svira. U Jagodini postoji jedna veoma jaka rock'n'roll scena i stvarno je šteta što su mediji u Beogradu toliko inertni, tako da je grupa iz Jagodine, iz drugih gradova, iz provincije teško da naša dobije afirmaciju na nekom nivou kao što smo mi. Naša, a kako ti, kako si naučio onda radiš ono i to? Opa, koliko to... vežbaš dnevno, baš me zanima. Koliko vežbam dnevno? Pa šta ja znam, 15 do 20 minuta, 25 bubnjar, minuta bubnjar, najviše. Bubnjar koliko vežba? Pa evo piti ga, ja. Da vidimo mikrofon. Tri. Sat. Tri sata, dnevno, da. Odlično. Ne, on stvarno vrlo teško radi na... Pa znam, napravim posao. ...stila, sviranja. Znači Crni Lihip je odprašio, jesi nadate, jesi očekujete neke nagrade ili tako dalje? Nešto slično. Ne očekujete nagrade? Ne, pa dobiti. Da ti kažem, ja nemam pojma kako se nagrade dodelju, kad bi znao, onda bi možda... Sreće vam jehur, nagradu, nema problema. Dajte mikrofon kolegi iz Novog Sada. Da ti ispravim iz Renjina. Iz Renjina, pardon, iz Renjina. Vi ste obradili Dragomira Arca, ili tako? Jes, osmih. E, baš me zanima ovaj, zašto baš njega. To je negdje 60. godina, ili tako? To je 67. pa dopala nam se pesma, pa... A Instant Karma neguje taj zvuk iz 60. godina? Pa neguje neki rhythm blues 60. Kako izgleda u Zrenjaninu scena? Pa okej, okay, ima jedan klub koji se zove MK i sve se tamo dešava, kao svirke i to. A koliko dugo postojite? Instant Karma. Od 88. Od 88? Da. Jeste svirali po Beogradu? Pa imali smo jedno 3 ili 4 samostalni. Sad 5. decembra imamo samostalni u KST-u. Jeste zadovoljni festivalom? Pa okej, okay, mi baš nešto nismo brzi, ali smo tu. Među mrežima. Pa nema veze, ali ste brzi i bolji, da, odlično. Daj mi, molim te, ovaj mikrofon. Pop Tones si sviraju sutra. Pop Tones su nešto... Ako Bog da, da. Da, pa daće Bog, nema problema. Pop Tones si sviraju... Dobro. Vi znači svirate sutra, ne znam koji, nije, drugi, treći, nije bitno. Znači, svi ljudi u Doma mladine obavezno, svi u Doma mladine sutra obavezno, u Doma mladine, jer sutra će da bude ludilo. Znači, sutra svirate treći. Sutra sviramo treći iz Budweiser. Šta svira Pop Tones? Rock? Nije to neki rock, to je neka vrsta jagodinske mančesterske scene. Jagodinske mančesterske? Pa ne zašto. Jagodina je sad Manchester. Jagodina? Jeste vi bili u Manchesteru? Nismo. Ali hoćemo. Znači imamo mlade potencijale, jako je... Hoćete vi napuštate zemlju, to me zanima. Hoćem. Hoćeš napustiš ti zemlju? Odmah. Gde ideš? U Manchester? U Manchester, direktno. Ili u Leeds, sve jedno. A Crni Lihip gde ide? Gde ide Crni Lihip? Idemo u Tursku i tako. Dobro. To je to. Znači, čuli ste Crni Lihip, Instant Karma i Pop Tones. Bendovi koji nisu iz Beograda, koji praše kao da su iz zapadnog sveta. Ostanite uz nas. Sad će biti jedan sladak razgovor. Sutra svi u Doma mladine. Svi propuštate čudo. Oko noći.